Živim sa strogim tatom 24 sata. Ako ne uradim ono što kaže, odmah ću dobiti kaznu. Na kraju me možda izbaci iz kuće. Upravo dolazimo kući sa tatom i kreće naš problem, ljudi. To jest, ne znamo da li je problem, ali prvi zadatak koji nam je dao jeste da očistimo smeće iz kuće. Kao što vidite, smeće ima previše. Ne zaboravite. On je toliko strog da ukoliko ne uradim sve što mi se kaže, dobiću ogromne kazne. Tako da ovo smo počistili, imamo sad dosta toga da uradimo. Inače, u ovoj igrici imate svoju braću i sestre, ali ja sam shvatio jednu stvar. Ja sam danas sam. Pogledajte desno, samo moje ime piše. I sam ću morati da obavljam sve zadatke, što ne znam koliko će biti teško, ali okej, ovdje ima smeća. Je li ovo naš tata? Mislim da jeste. On trenutno gleda TV koji je bukvalno peo. Ide čisti smeće ili ću te odmah izbaciti. Već smo krenuli, znači već je on opasan. Okej, tate, u redu je. Očistit ćemo svo smeće, samo da imamo. Zašto ovdje ima neko gorivo? Šta je ovo sve? Okej, to ćemo sve kasnije da skontamo, nego ja na brzinu moram sve da očistim. Vidite gore da je 6 uveče trenutno. Smrkava se polako i vjerovatno moram pre mraka da uništim sve. Zašto imamo ovoliko kamera u kući? Ovdje ima jedna, ovdje ima druga. Znači da ne sam da uradim ništa loše, jer će tata sve da vidi. Ljudi, kad sam rekao da je ovo najstrogiji tata na svetu, stvarno sam zapravo bio ozbiljan. Okej, uništili smo i ovo smeće. Je li ima nešto u ovim fijokama? To sad ne mogu da otvorim. Ali, on me trenutno gleda vjerovatno na svim ovim kamerama, tako da moram da pazim što radim. Samo treba da očistim sve. Je li ovo posljednje smeće? Please mi reci da jeste. Ukoliko je, to je izgleda. Da, to je to, kraj našeg posla. Sljedeći zadatak nam je pokazan desto. O, gdje je tata nestao? A, on je sad spreman ovdje. Čekaj, reći će nam on koji je sljedeći zadatak. Sine, napravi mi nudle i imaš 10 minuta za to. Okej, znači sad treba da napravimo nudle i da mu postavimo ovdje 100. Tako da, treba i sebi i njemu da napravim. U redu, kako se prave nudle? Dakle, prvo treba da ih uzmemo iz frižidera. Okej, imam ih trenutno u ruci. Kao što vidite, držim ih vamo. What? Kako mogu da... Tek sam sad shvatio da mogu da upalim svetlo. Okej, ukoliko nestane struja, imat ćemo svetlo. Sjajno. Sljedeća stvar jeste da ispečemo nudle, to jest da ih skuvamo. Ovo sad se učitava na ovaj način, kao što vidite, i pretpostavljam kada se učita, da će onda nudla da bude gotova. Da vidimo. Gotove su, to je to. I šta sad? Jel mogu samo da mu postavim ovdje i da mu dam? Ja stojim malo na stolu. Silazi sa stola, predaš sve glupane. Okej, izvini tata, u redu. Evo ga, to je to. I sad treba da mu stavimo ovdje. Izvoli. Okej, njemu sam dao, sad treba sebi i onda ćemo zajedno kao da jedemo. U redu. Ovo ne bi trebalo da bude teško. Prva dva zadatka koje sam dobio su bila lagana. I za sad nisam dobio nikakvu kaznu, ali gledajte do kraja, jer ko zna šta će se sve desiti. Hajmo ovako, ja ću sad da sednem pored njega ovde i sešću da pojedemo naše nudle zajedno. Njam, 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 njam. Svaka čast, sine, odlične su nudle bile. A sad, idi napuni generator struje. Molim, kako to da uradim? Gde je uopšte generator struje? Šta pričaš ti, tate, si normalan? I ovo generator struje? Vi sada svi uništite like, jer ako to ne uradite, dobit ćete kaznu od roditelja danas. Tako da, molim, ostavite like ako ne želite da ostanete bez telefona narednih 7 dana. Je to možda napolje? Izgleda da jeste. Oh my god, čekaj da ja upali svetla. I kako mogu da podignem ovu zavesu od garaže? Ne znam kako, iskreno. Gde je generator struje? Možda ovde? Ugasio sam svetla. Oh my god, ne sviđa mi se kad su ugašena svetla, malo se plašim. Čekaj tata, nisam siguran kakav generator struje, o čemu ti pričaš? Ne, nudle, ja uzeo nudle iz frižidera. Znači moramo da pronađemo generator struje negde, jer će nestati struje ukoliko ga ne napunimo. A sad, gde je to? Ko zna? Otvorio sam vrata ovde. Tu je spavaća soba. Zašto imamo... What? Zašto imamo ovako čudne slike? I ovdje piše jumpscare. Čekaj, će me uplašiti ako kliknem ovo na E? Pa ne, neće. Treba da platim pravim parama, da me nešto uplaši, nema šanse. Je li za ovih vrata generator struje? Ne, ovdje je kupatilo. Wow, imamo cool kadu. Pa moramo pronaći generator struje pod hitno. Da nije možda iz ovih vrata? Ne, nije. Možda treba da uzem ovaj gas i da ga stavim ovdje. Kaže da je puno. Evo ovdje se puni. U redu. O, tata je došao. Da čujemo, šta kažeš tata? Pitam se, ko to kuca napolju? Pa da, tata, ja se pitam. Ko to može biti u 9 uveče? Tata će otići napolje da proveri. Okej, tata, slobodno idi proveri. I samo znajte jedno, u 10 uveče morate da budete u krevetu ili će biti kazna. Okej, on je sad otišao tamo. Trenutno je 9 uveče i mi možemo da gledamo TV. U redu, nije problem, ja ću gledati Dexa ovdje. A u 10 treba svi da budemo u krevetu. Tako da sad je 9 i mislim da je možda već vreme da odemo do kreveta iznad. Okej, ako se pitate zašto ima ovoliko kreveta, zato što ja imam braću i sestre koje sad nisu tu. Tako da ja ću sad da budem ovdje i to je to. Ja već mogu da legnem da spavam. Domagoj i Džana su dobili svoj novi Skydux koji vi sad možete poručiti na Rockweb Shopu. Zato trknite brzo tamo i uzmite ga dok je još uvek dostupan.
napad. Šaljite mi vaše slike kao njih dvoje i ostavite subscribe da ne propustite pozdrav kada stavim vašu sliku u sljedećem klipu. I hoću što više vas da pozdravim u Skyduxu, tako da šaljite slike. Evo me, ja sam sad u krevetu. Ali to je dosadno, ja iskreno ne bih htio da budem u krevetu zapravo. Hoću da vidim šta će da se desi ukoliko ne uredim ono što tata kaže. Sada ćemo da testiramo njegove živce. Sad nam je zadatak da upalimo klimu i da ugasimo sva svetla u kući. O ne, ja ne volim kad je mrak. Znači treba sva svetla u kući da ugasimo, znači svako svetlo koje postoji ovdje sve treba da ugasimo. Okej, hajde da krenemo od garaže. Valjda ću stići zato što je sad 9 uveče, a tata je otišao napolje iz nekog razloga. Okej, prvo ćemo da ugasimo u garaži svetlo, onda ćemo da ugasimo ovdje svetlo, okej. Sad je ostalo ovdje upaljeno. O, zašto je ovako creepy? Ja sad imam ovu kao svoju baterijsku lampu, ali to nije dovoljno, previše malo sija. Tako da treba da ugasimo sada i u dnevnoj sobi. Idemo klik, ugašeno. Idemo sad gore da ugasimo sve. Prvo ćemo da ugasimo u ovoj prostoriji. Gdje se gasi svjetlo ovdje? Vjerovatno ovdje, jel da? Okej, i trenutno sija sam u spavaćoj sobi. O, kako se ja plašim mraka, ljudi. Ne znam za vas, ali ja mrzim mrak. Ostalo je u kupatilu i još ovdje. Tu ću sada zatvorim vrata i da ugasim svjetlo, ljudi. Oh my god, ugasio sam sva svjetla. Ne, sad sam dobio zadatak da odem u dnevnu sobu i da upalim TV. Ljudi, malo se plašim jer sad je potpuni mrkli mrak u kući. Pazite ovako sad. Inače imam, vidite ovo levo, to niste ni skontali. Koliko sam žedan, gladan, koliko imam energije i kada puno trčim, ova zelena linijica se smanjuje i ne mogu beskonačno da trčim, tako da ako me sad nešto napadne u kući, neki duh ili nešto, neću moći da trčim, tako da sad ću samo da hodam sporo. Dakle, sad treba da upalimo TV. Treba da pogledamo vesti. O, ovo poruka od FBI-a. Molim, što ovdje piše? Misteriozni čovjek ulazi u ljudi... FBI pokušava da ga pronađe, ali čovjek se nalazi u trenutno našem, ne u našem naselju. Tako da postoji šansa da upadne i kod nas. Možda je to taj lik koji je kucao kod nas na vrata, a tata je otišao napolje. Okej. Ovo će sad biti problem, ljudi. Tata je otišao napolje, izgleda da proveri gdje je i nije se vratio. Ja sam sad ostao sam u kući. O, ne, to je sad već problem, ljudi. Šta da radim, šta da radim, šta da radim, šta da radim. Dobio sam zadatak da otvorim vrata od kuće i da proverimo da li je tata napolju. Okej, jel mogu da upalim svetla u kući? Ja bi to voleo. E, mogu, mogu da upalim svetla. Pa to mi reci, pa upalit ću sva svetla sad. Čak i ako je 11 uveče, zato što tata nije tu, vjerovatno ga onaj misteriozni čovjek napao, možda ga i kidnapovao, ko zna. Tako da ja ću sva svetla da popalim, valjda tata neće biti besan. Okej, sad možemo da otvorimo ova vrata. A, moramo da nađemo ključ, ali pre toga treba da odemo u dnevnu sobu i da proverimo ovo na kamera da vidimo da li je tata negde otišao. Kroz prozor ne vidim ništa, tako da moramo pronaći kompjuter, ljudi. Nisam siguran gde. E, kompjuter je ovde. Tako da možemo provjeriti kamere sad. Dobro, nije problem. Molim, evo ga tata ispred. Ljudi, jeste vidjeli ovo? Neki čudni čovjek je bio ispred tate i pogledajte tate do facu. Oh my god, šta je ovo, šta je ovo, šta je, šta je? Moram ovdje da spavam! Aaaa! Moram ovdje da spavam brzo! Jau, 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 jau! Tate u 11 sredno uveče došao kući. Evo ga, oh my god! Okej, pogledajte mu facu. Došao da proverim ja spavam jer mi u 10 uveče treba da budemo u krevetu. Molim, šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Šta radi on? Ljudi, šta on radi? Ja se pravim da spavam, trenutno sam u krevetu. Oh my god, sad treba da preživim noć. Tata je poludeo. Imamo 4 ova gasa, možemo da koristimo kamere i treba da spavamo kad tata dođe. Znači, to su sva pravila, vidjeli ste na ekranu. Također, ukoliko čučimo, to je pametnije nego ako hodamo, možemo da jedemo i da spavamo, da budemo hidrirani i da pijemo vodu i sve ostalo. Okej, sve mi je jasno, ljudi. Znači, ja sam sada već malo gladan. Jedan ujutro je trenutno i moram da baš pazim šta radim. Ukoliko nas tata vidi, ja bukvalno moram da budem u krevetu. Tako da... Ajde vidimo gdje je on. Ja ću za sad trebati malo prvo da pijem, zato što kao što vidite, voda mi je u problemu. Ovo tu prva linijica, to je voda, tako da morat ću da sipam malo vode da popijem. Osim ako tata ne dođe, to će biti problem. Jao, treba nam čaša. Ne, tata dolazi! Okej, sad ćemo da se pravimo kao da spavamo. I treba da napunimo generator struje ili će nestati struje svake sekunde. Evo ga tata, proverava da spavamo, spavamo, tata samo tišina, ljudi, ovo je tako creepy. Oh my god. Izašao je napolje. Znači sad treba da prvo da napunimo generator zato što će nam nestati. Aaaa, tata je ovde. O ne, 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 ne. Čekaj, ti mene zezaš. Ovako nas uhvati svaki put. I šta sad? Pa on je mene ubio potpuno. Okej, ljudi, evo nas sada u novoj rundi i trenutno imam svoje drugare. To jest, to su mi braća i sestre. Ovog puta mi je cilj da preživim duže. Dakle, svi znate kako funkcioniše. Kad tata dođe, svi moramo da spavamo. Uzeo sam malo pre čašu i sad mogu da sipam vodu ovde. Čak i ako tata dođe, ja ću imati vodu, tako da sad mogu da pijem. Jer sam sad već polako prilično žedan. Kao što vidite, ova plava linijica prva, to je žeđ. I sad mogu da popijem. To je to, više nisam žedan. Držat ću čašu konstantno kod sebe u ruci. Vidite da svi odlaze da piju vodu, a za početak ja želim da pogledam kamere. Da vidimo. Ne, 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 ne. Evo ga tata dolazi. Ja ću da legnem da spavam brzo. Gde su ostali? Brzo lezite da spavate, alo prije. Požuri. Oh my god. Tata je pojao ovog jednog lika. Tako da smo ostali sad samo nas dvojica. Jel moguće? Bilo nas je četvorice i već je...
dvoje umrlo. Znači, naš tata je lud, ljudi. Ja nisam znao da je toliko baš strog. Ja sad već postajem malo gladan, moram da priznam. Tako da ne znam za tebe, Marko, ali mislim da je vreme da odem u kuhinju i da popijemo, to jest da pojedemo nešto. Treba nam generator zato što... Oh my god, ovaj lik je umro ovde. Prvo što nam treba jeste generator jer ćemo umreti. Tata spava trenutno ovde. Jao, pa gde su ove? Tata trenutno spava i trenutno se gušimo jer nemamo vazduha. Pa gde su ove za gas? Brzo! Gde su ove za gas? Umrećemo! Aaaa! Umro sam! Jel moguće? Umrli smo i ostali bez vazduha, generator nas je uništio. Da li je moguće? U redu, treća šansa. Sada moram da uspem. Znači, pazite ovako sad. Imam sad potpuno jasan plan. Sada je 12.00 i treba da izdržimo do 6 ujutru ako želimo da pobedimo igru i da pređemo noć. Sad ćemo uspeti sigurno. Sve sad znam šta da radim. Prva stvar koju sad treba uraditi jeste otići dole i odmah staviti onaj generator. I sad trči nazad da uzmemo hranu, jer kao što vidite, hrana mi je problem. To sam sad uzeo. Uzet ćemo odmah i vodu i napuniti, tako da smo spremni za apsolutno sve u nadi da tata sad neće krenuti. Tako da idemo sad brzo, ljudi, da skuvamo i nudle, pa da neće krenuti glupi tata, zato što ako sad ustane sa kreveta, mrtvi smo totalno. Hajde, brzo, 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 brzo. Ispeci se još brže, molim te. Okej, uspeli smo. Znači, pazite ovako. Sada ćemo ovo tu da spremimo ovako i da sačekamo da vidimo šta će se desiti. Moramo da spavamo. O ne, ali ako stojimo ovde, tata nas neće videti. Trči nazad. Brzo, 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 brzo. Šta mislite, ćemo uspjeti da se vratimo do kreveta? Znači, trenutno nas tata juri, treba da legnemo pre nego što nas uhvati. Uspeo sam, ja ne mogu da verujem. Ovo je bilo toliko blizu. Ljudi, sekund mi je falio, bukvalno. Okej, pazite ovako sad. Sačekat ćemo da on dode. Ćao, vidimo se tata, to je to. Okej, uspeli smo sve. Znači, sad je generator napunjen, nećemo umreti od vazduha. Hrane smo skuvali, ima na stolu nudli, tako da možemo da uzemo momentalno kad god nam potrebno. I sad možemo da pogledamo čak i na kamere. Dakle, tata trenutno spava, vidite ga ovde čak i ako je mrak, vidite mu glavu žutu. Znači, za sad je sve sigurno. On spava, mi uživamo, 2 ujutru je, samo treba do 6 da izdržimo, ljudi. Sad ćemo uspeti sve, znam šta sad treba da radim, bukvalno sve mi je jasno. Evo ga dolazi, evo ga, samo tišina i evo ga, upao je. Tako da sad samo treba da proverimo da li će da nas vidi sa svetlom. Ne, ne mora da se ugasi svetlo. Tako da, ajde tata, beži tamo, mrš. Već ćemo sad polako umreti od hrane. Ja ću, ljudi, sad pod hitno morati da odem do kuhinje, zato što vidite da mi je hrana već gotova potpuno. Valjda on spava, sad mislim spava sigurno. Sad smo se napili jer imamo vode, ali on je na krevetu i spava, to jest na kauču, vidite ga ovde. Okej, napunit ćemo još jednom ovde gas, to jest za svaki slučaj ćemo ga uzeti odavde, pojesti hranu i možda da ispečemo još jedne nudle za svaki slučaj ako bude zatrebalo. Ajde, to je to. 3 ujutro je, ljudi. Znači, samo treba još 3 sata da izdržimo i uspećemo sigurno. O, jako malo fali. To je to. Nudle su ispečene, to jest skuvane. Zapravo, sipat ćemo i vodu, valjda ćemo stići, iskreno se nadam da hoćemo. To je to. Imamo sad i vodu, i hranu, i sve je spremno. Još jedna čaša, to je to. Ajmo ovako sad, ljudi. O, evo ga! Znači, skontao sam da mogu da ga pustim da prođe iza stola i onda možemo da pređemo. To je bug u igrici, to jest nije bug, nego on te juri sa jedne strane stola, a ti prođeš sa druge. Tako da onda možemo da stignemo do spavaće. To je to, spavaj. Nice. Evo ga ovde u sobi opet. Inači, svi su moji umrli, kao što vidite, sam sam opet. 3 ujutru traje već pola sata, molim te. Morat ćemo sad brzo da stavimo gas u ovaj regenerator. Može i preko... To nisam znao da može preko stepenice. Evo ga spava, pogledajte ga. Haha, kako je glup. Ni ne zna da sam ovde. Možda ako palim gas i svetlo, mogu da se probudi. Tako da neće to da radim ipak. Idemo da pogledamo sad kamera na brzinu. Evo ga, on trči gore. Tako da moramo brzo da spavamo. Evo ga ovde na stole. Brzo! U krevet! Okej, uspeli smo. Evo ga, sad će da dođe. Trenutno je 4 ujutru. Još samo 2 sata, ljudi, i uspet ćemo da preživimo noć. To mi je ceo cilj, da pređem celu igru. Jesam to zaglavio, zašto ne ulazi u sobu? Jel on ovde? Ljudi, gde je? Spava, okej. Ja se zbunio, nisam skontao gde je. Nama sad treba energije, kao što vidite, tako ćemo da ležimo u krevetu bez obzira na to. I onda bi trebali da odemo do kuhinje jer nam već hrana polako ostaje na jako malom nivou. Vidite da hunger prilično je nisko, tako da ćemo da uzemo ovo i idemo sad brzo da pojedemo nudle. Njam, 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 to je to. Možda da ispečemo još jedne kad smo ovde. To je to, skuvali smo još jedne nudle, za kasnije popili smo vodu i evo ga opet. Okej, pustit ćemo ga da dođe u sobu, da dođe sa druge strane stola i sad trči iza. Znači, skontao sam najbolju stvar na svetu. Idemo sad brzo da prespavamo. To je to, uspeli smo. 5 ujutru, okej, još sat vremena, izdržat ćemo noć. Ja ne mogu da verujem da će uspeti, ljudi. Delovalo je kao da je nemoguće, ali zapravo je prilično moguće, jer sad znam tačno šta treba da uradim. Idemo sad iz sobe, nadam se da će uskoro da bude... Šta? Šta se dešava? Je to... 6 ujutru. Vidi to, sad je dan. I tata je u fazonu, hajde da jedemo, ili hoćemo? Druže, šta ili hoćemo? Jurio si me celu noć da me ubiješ, jesi normalan? Tata, šta ti se desilo, sinoć? Šta ti se desilo, ne razumem? Onaj čudni čovek mi je bacio kletvu i postao sam uklet. O, ne, jel ja sad živim sa ukletim tatom, ne razumem? O, gledaj mu facu! I piše, nastavit će se. Drugi deo izlazi sredinom novembra. Tako da sad svi izuništavajte like ako želite da snimim nastavak kad izađe drugi deo. Jer me zanima šta se desilo sa tatom na kraju. Klikite obavezno za sledeći video gore. I ne zaboravite da je Skydux sada na Rockfam shopu. Ja dočekam drugi deo.